inside like a dragon. This is my favorite side like a dragon. Licky, licky, licky. Правимо по очікування, я бачу ті мені. Іскрено рішились це все. Ти маніру, ти поди мені на, ти мені маніру. Та йде машина з дому. Тады зачекай, за ще там і згуби пена. Добре. Ти йдеш за ово, можеш утрут, да ми тласка хочеш. Anaconda don't, my anaconda don't want none unless you got buns, hun. Boy toy named Troy used to live in Detroit. Big dope dealing money, he was getting some coins. Was the shootouts with the Lord, but he lived in a palace. Boy bought me Alexander McQueen, he was keeping me stylish. Now that's real, real, real. Mislim da je negde oko 7 sati, što mislim da možete vidjeti po mojom licu. Danas je petak, ja sam se probudila ovako rano zato što idem za Beograd jer danas imam ispit. Večeras mi nalaze Vanja i Nikolija, tako da se nadam da ćemo provesti jedan super zanimljiv vikend u Beogradu, gde ćemo snimiti moj prvi vlog. Pišite mi u komentarima kritike, pohvale li šta vam se sviđa ili ne, kako bismo to ispravili za sljedeći put. Ako nešto ne bude u redu, nemojte nam zameriti jer mi ovo radimo prvi put. Tako da potrudit ćemo se da bude što bolje. Čujemo se kasnije iz Beograda, ja vas ljubim puno. Ćao svjetski putnici! Stanite malo, stanite! Stani! Ćao. Ćao. Dobar dan, njegođani. Aha. Bravo, gospođo. Kako ste putao? Dobro. Nije sramota mnogo. Ona ne sramota. Zustan. Neću. Slikaj movie night. Slikaj movie night. Ovo je movie night. It my friends. Pa ne skloni nogu. Meni kad nema sračke u filmu, meni to nije film. Pa sad ću da vidiš da nam čekaj. Skloni nogu. Dobro movie night. Same gluposti. Ne pa ne smarat ću te, kaži nešto. Ne, ne, sad sam ustala. Kaži nešto. Sad sam ustala, Nikolija treba. Samo treba one sandale i... Oni pači i nose neko oca. Izvini, su poslati pači. Šta je? Čin-čin. Za sutra, za grafičar, da ih razgazi malo da me ne... Nisi čin-čin, ne uzavim. Koliko ima sati, molim te kaj. Koliko ima sati? Evo ima... Tri ujutru, a šta ti ra? Razgazim cipar, nisam ih noše prošle godine. Ali to mora kao preko čarapa. Pa da se malo povećaju sutra na bosu na ovu prema. Stavi i obišivaj. Tog dana ne puštaj, lopova na vrata ne skiraj. Štapnuo mi džavo, mene si drugo, a drugo je dao. Ljubila si me, ko krila da sam imala. I tada sam uživala, noća spijana, slavim ko je prevaren. Pa kao je moj grafičar. Takav je naš grafičar večeras. Rešile smo. Grafičar. Ćao, Safija Milević. Pa svima. I dobrodošli u rodinu. Dobrodošli. E, malo ti cumpirala. Čem. Ovo je čem. Ne moje bre, šta ti smrtam se, nego nema ono kao... Zati, jel ti mene se je malo? Samo 70 mesa ima. Ušće puno. To zna kad je poljubio. Čudno nas gleda čovjek. Ja ne znam, imam pesmu. Panja, pakuj moj se pare, brate, šta? Pa ne znam na pamet. A znaš što mi pišu se. Lopova na vrata, ne skiraj. Repno mi, reko mi djavo. Pa dobro, reko šapno isto. Sviđa mu se kasirka. Pa zato tu je se, polomit ću ga bre. Kupit se Ariel, moraš da kupiš.
Кукице, то ти много треба. Шта бе? Шта си бе? Има фаза. Шта му ня бре? Ди се уруши Николия? Ваня се зове. Зовем се Фан. Че да правим балачинке. Види, после идемо код Учице. То без ерзва. Не, то ти треба. Tu se, brate, to ti treba. Tu smo ti bacili za jebanci. Tu kaj šta znaš? Tu kaj šta znaš? Bravo, brat moj, bravo, brat moj. Jo, bebče. Plašilo se dete od tebe, daleko ti je bilo. Želimo čips. Ženska. Ženskice ovde. Ženskice, ovde. Ovde. Haj, kak ste? Da li vas boli glava? Da. Jako me boli glava, strašno me boli glava. Ajde bre, skloni to s lica. Ovo ćete morati montaž. Ovo ćete, evo ga ovo lepo. To jeste lepo, ali nije baš toliko lepo. Ovo ti dobro. Ona vozi 50 u parking. I došla je devojka na svoje parking mjesto. Pa! Evo, ovo još niste vidjeli. Mene moja... Evo ga izda noć! Mene moja mesta čeka. Taj veruje u jutra. I vzite mi sve. Ovo je budunos. Ja ići ću na ruka. Koji? Koji gleda, bre? Koji? Šta, bre? Šta ti je, bre? Šta je, bre, bilo, bre? Šta je, bre, bilo? Šta je, bilo, mišini? Šta je, bilo, bre? Sad ćemo da ga rešimo tako. Izvoli telefon, uzmi. Hvala, veliki pozdrav svima. Kojim fenomen, to su my friends. Ovo je Valja. Valja kaže nešto. Ne, ne idemo, ne idemo, ne idemo. Sad smo došli. Tek smo došli. Sad ti gledaj na stenu, sad sam došla. Samo što sam došla. Ćao ljudi, poz. Valja ma. Molim te. Šta je Ukicu radim? Slušaj. Njegov nov stan, on je stavio ovako nož. Koji je upalio špore. I upalio je urinu, gde stoji činija sa palačinkom. I kao što vidite, palačinka je dole ispečena. Vidite. Uroše! To je ispečena. Ne, moram da ga zunim. Ali nisam. Moj, Sofija, ali stavi kameru, sada ti. Ali nisam. Gledaj, dole. O, imamo još jednu dole. Imamo još jednu palačinku dole. Bravo, Lukic. A Vanja ne palačinki, ti još ti. I kolači. Ali kad je rekao ovaki kolač. Bravo, brate. Čekaj, što si to uradila? Zašto? Blokovi. Srce. Ona kaže malo, ali ga kaže. Ali glupo. Uuuu. Ajde, op. E, čao. 360. Na jog 460. Hvala se zločinu. Dobro, bitno da je tu. Mora malo odmori, stvarno. Bog tu bio našta. Detoksikacija. Ovo ukrski, sad će ti pogaći. Moraš ti će ova gospodja ovde, ljudi moji. I sad uzmiš ovo. Gde je moje? To je moje. Če mi doneseš moje, Nikolija? Če mi doneseš moje, Nikolija? Gde je moja žena lepasa? Lepa? Moja žena je lepa, reka se digne dva prsta. Digne dva prsta. Donesi to. Ako je tu, moja žena lepa Šojić, neka digne ruku. Beauty saveti od Sofije Milević. Da, ja sam baš dobra za beauty savete. Znači šta ti fali? Ponovo sam ja beauty. Ovo su posebni pokreti umivanja. Ovo još niste videli. Ovo znači nema nigde. Ovo niste li čemu. Prvi step. Step number one. Ovako lepe smo. Nikolija, još ti slatka. Ako Nikolija imamo drugi tretman. To je neki drugi tretman. Znači, to tretman se gleda. Kako se baš kaže na vašem? Kako se baš kaže na srpskom? Ne znam na srpskom, kako se gleda? Ja bože, ne vrhem jezika.
u bolnicu, kad me pitao čakaj se travalo, šta će gaži? Od maske. A on ti kaže, ti umriš sigurno. Lola, podigni sreće. Rojače svima. Naime, meni. Veliki pozdrav. To je tako. Čakaj, to je milijon i deda evra. Milijon i deda evra. Zašto to radi? Da vidim. Zašto? Da vidim kako izgledam. Ume dve crte. Sofi ima što imaš već tu četkicu u kući. Nemam šta da kažem. Tam. Da ih sutra čeka uzbudljiv dan. Na vedbu. Sutra vas čeka uzbudljiv dan. Zajedno porivi šetale. Pravile se da smo važne. Mada smo pametne i snažne, sanjali smo zemlje daleke. Hoćemo daleke! I ljepotice. Šta? Gde su naši snovi ostali? Ej, ma sve smo mi. Dobar dan, šta imam se da izjaviti? Kako ste seljaci u Beogradu? Odlično, vi? Nije loš. Ljubane Fidoviću. Koliko pobedili? Ljubane, da li ste to vi? Ljuban, Ljuban, lunduje, lunduje. Nemoj, molim ti njega da se mišlja nje previše pali. Da, da, da. Ovo su lepote grada Beograda, Knez Mihajlove. Nedelja popodne. Nedelja popodne. Budite sa nama. U našoj uzbudljivoj epizodi. Ovo je, ja kad se napijem u grad. Ja kad se napijem subotom uveč. Šta radite? Ništa, pitamo ljude, može nešto da nam kupe. Ja sam bio u YouTube, jeste me videli? Stvarno? Pa, brate. Vidi ovo. Pa, brate. Ejde, neko me prikazu šta je sa njim. Zaka se pravi to fino. Nafi su pokazali YouTube i pele se koliko lajkova ima i spisuje ljubavni cac. Kad ti kaže šta je sa njima, svaka se pravi tu fina. Na fejsu pokazuje dupe i pali se koliko lajkova ima i spisuje ljubavni status. Ajde, mori, ajde sad ti. Tu smo moja braća oko stolu, oko stolu. Živi, stiže nova flaša, alkohol, alkohol. Živu, živu, najjače do bolu, do bolu. Nek se čuje i špištalera. Kukuli. Mnogo flaša. Samo nek su moja braća oko stola. Oko stola. Evo stiže nova flaša alkohola. Alkohola. Živimo život najjače do bola. Do bola. Nek se čuje iz pištolja. Na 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 na. Seksi mama koka kolumija. Ma vidi bro koje patike više od ja. Više od ja. Vidi ti, vidi ti. Pa to je bre sve fake bre. A kako ti znaš ko je Max, a? Da vidim. Moj se Max. Iskro. A kako ti znaš ko je patike? Pa, to se vidio. Ne, ja sam. A ti si rekao? Da, ja sam rekao. A koja patike nosi on? Ja sam nosio 2077. Koje ti se patike najviše sviđaju? Meni se sviđa 200... Tam smo je... Nek, 200. Ali uopšte niste mutavi. Ne, nego ovaj, 280. Žim što bi jeo se tamo. Dvoj somajero imaš plać. Skupe, cu, šta očku? Jao bi samo po najelitnijim restoranima, bre. A što ti se vratio sad ovde onda? Pani! Ne daje plat. Izjebal te za plat, švabe, a? Evo i pas mate. Evo ti pas mate. Pa kako mi nisi stavio srce na komentar? E, znaš, onaj, znaš omču? Znam, znam. Znaš? Naravno. Onaj debel, ima jedan onaj drugi. I jedan, njegove dece kaže, volimo omču. Šta se dobije danas? Neca. Šta se dobije danas? Petica. Peticu. A šta su ti? Jedinicu. A šta se dobije jedinicu? Na matem,
Šta nisi znao? Nisam znao koliko 2 plus 2. Pa svaka ti podela znam. To je 4. Ne, to je 5. Da. Sofi, iskreno, baš je dobar telefon. Hvala. To si namestila na neki program. Pa, to je sad moderna ova zelena linija, to je i... To se tako nosi. To je sad... iPhone 11. iPhone, ovo je 12 iPhone. Aha, okej. Znači, sad ja imam pravo. Idemo sad. S prvom kišom mislim na nas tvoje. Nekad ostavljeni sam. Živimo na ivici. Je li lepo to? Šta radi? Smršila sam drugu. Ko? Koga si videla? Nije. Više nam. Ne može? No, uđi mi u mozak. Koga si videla? Pojme prozivao, peću neki tenković. Pa nisi ti nešto zgodno. Okay. Dobro, samo za tebe. Kume dve. Kume, Lele, kume, šta ćemo sad? Pa ne možemo sad ovdje. Kume. Što? Kume, pa gde da bacimo? Zbog toga ne možemo da peremo. Pa ne, nego ne mogu ovdje, tamo ćemo da bacamo. Razumeš? Hoće mi šta ima. Čekaj, molim te. Dobro. Ovo je kazna. Ne želim. Ima kakva pena. Pa vidiš kakva pena. O, lešu. Četiri metona dobro kava. Pa, četiri za šove. Tako, dve ženske vodi pa tebe ne dam. Možda. Strašni kakav čovjek sa dve žene. I šta ti si se zbunio? Bože, me se čuva. Pobrljaveo. Tu da vidi tu. Tu ima da joj kretimo prvo pa posle da joj pere. Sofija, daj ovde kola, bra, tu. Aj malo bolje to. Kako vi moderni muškarci. Aj malo. U vojsku čizme. Pa ja u tvoje godine. Ajde još. Još. Nemoj pa da plaća, si to platio. Lepi to malo. U što ide? Ja ne jebali su mene, kuka je bio, samo iti da me jebeš. Sada sačekaj da se ta izgubi pena. Žurio. Ne! Velim sve i odmah. Žurio. Brz život. Žurio sam. Nisam bežala ko to misli. Nemoj, majko, ne! Ajde, lepše to malo. Lepše. Imamo kameru. Ajde, Robe. Ajde, Sofija, malo ti. Robe. Sve da reši. Sve ne da reši. Ljubče da si izbalio. Pa ne, sve ne reši. Če mu kažeš da reši? Ljuba ne reši. Koliko jako! Što se tiče ovog vloga, ja se iskreno nadam da vam se svidio. Mi smo se stvarno potrudili da to bude što zanimljivije, a i da vam dočaramo kako izgleda jedan naš zajednički vikend. Kao što sam rekla u početku, molim vas pišite u komentarima šta vam se sviđa, šta ne, šta biste menjali kod nas, da bismo mi znali u kom pravcu to ide. Mi ćemo se potruditi da svaki video bude zanimljiviji. Ja vam stvarno spremam nešto novo i što smatram da je u mom stilu i drugačije. Hvala vam puno što ste nas gledali, a mi se vidimo u nekom od mojih sljedećih videa. Ljubim vas puno, hvala što me gledate.